Sportsko-rekreativni avantura park u Zabranu je konačno otvoren. Svi su nestrpljivo čekali da se stvore idealni uslovi, pre svega da otvaranje dozvoli vreme, ali i stabilizacija epidemioloških prilika. To je sportsko-rekreativni poligon s kojim smo želeli u stvari da djecu odvojimo malo od tehnike, tehnologije, da ne sede kući, da ih približimo malo prirodi i da na taj način razvijemo njihove naročito motoričke sposobnosti. Bravo. Odraslima želimo da ispunimo neke dečačke snove i da ih povežemo sa prirodom, da ih oslobodimo stresa i da im omogućimo da na kvalitetan način provedu tih sat, dva u prirodi sa svojom porodicom. Znači, dogovor. Avantura može da počne. Obećanje koje smo dali pre svega našim najmlađima danas ostvarujemo i ovi osmesi i njihova radost najbolje pokazuju koliko je vredna ova i važna investicija u našem Zabranu. Mi smo zaista se trudili da u ovoj 2020. godini podarimo mnoga mesta našim Obrenovčanima koja bi bila bogatija i sadržajnija i mislim da ovako ulaganje u infrastrukturu Zabrana predstavlja ovih naših 40 hektara blagom, istinskim blagom našeg Obrenovca i ja bih samo poželeo da se ovde lepo provedu, da uživaju i da ovaj kompleks ovde čuvaju. Mi smo sa ovim kompleksom stigli i Zlatibor, i Adu, Ciganliju i sve one sadržaje zbog kojih su Obrenovčani morali nekada napustiti Obrenovac, sada imaju potpuno besplatno u našem gradu i hajde da svi zajedno prvo pazimo jedni na druge, pošto je ovo, iako je prostor za zabavu, je izuzetno kompleksan što se tiče bezbednosti, ali i da čuvamo ceo taj kompleks kako bi ova naša ambijentalna celina bila ovakva i u narednom periodu. Nadležni su vodili račun o svakom detalju, a najviše pažnje posvećeno je bezbednosti. Zaposleni u javnom preduzeću za zaštitu životne sredine, koji će raditi u Avantura parku, prošli su obuku u Avantura parku na Zlatiboru. Ljudi imaju sertifikate za to. Poenta priča da je sve veoma maksimalno bezbedno. Zašto? Oprema koja se koristi je najkvalitetnija koja postoji. Bukvalno se dete ne može otkačiti sa sale. Znači, kad se jednom zakači, više se ne može otkačiti. Znači, sve ostalo, koliko dođe do neke situacije, da kažem da dete ne može da pređe, da se muči, tu su naši operateri, pomognu, naravno, u pratnju roditelja i tu su i roditelji za decu. Do 14 godina deca moraju ići u pratnju sa roditeljima. Za prvu sezonu nabavljeno je 8 kompleta zaštitne opreme, 5 za decu i 3 za odrasle. Donji poligon namenjen je deci od 5 godina, a prepreke na gornjem poligonu namenjene su starijim tinejdžerima i odraslima ukoliko im visina prelazi 150 cm. Poligon ima 17 prepreka. Na otvaranju naš vodič kroz poligon imao je 6 godina i bez problema je savladao sve prepreke. I nisi se plašio kad si krenuo ovu avanturu? Ne. Kako je bilo? Super. Koje su sve prepreke bile? Ima jedna sa ziplinom i ima neka mreža, ima negde da se peni, negde da se držiš sa rukama. Lepo je mnogo. Kako ide? Ide dobro, ali malo se bojim, ali ide ipak. Malo sam i pala, ali... Pa dobro, bezbedna si, zakačila si se, ali se ne plašiš? Onako, pošto su ovi krugovi smetaju, da je ovako obična žica, bilo bi dobro, išlo bi. Polako, svi kažu da su krugovi najteži, ali tebi najteže ovde? Pa, za sad sam počeo, ali vidjet ću. Pa kako ide? Pa, ide dobro, naravno. U nekoliko navrata nadležni su govorili i o mogućnosti da se u narednom periodu Avantura park i proširi. Vidjet ćemo u zavisnosti od toga kako Sekretarijat za zaštitu životne sredine koji je finansijer ovog projekta bude gledao na ceo kompleks ovog ovde predela Acine krivine i ovog ovde područja koje može biti prošireno, ali ne smemo ni jednog trenutka narušiti šumu i sve ono što bi danas činilo Zavod za zaštitu prirode i što bi oni imali kao svoju primetbu. U svakom slučaju, ukoliko se ovo bude koristilo na pravi način, duplirati njegove kapacitete bi zaista bilo u budućnosti nešto što će biti zadatak svih nas. Avantura park u Zabranu, kad god budu dozvoljavale vremenske prilike, biće otvoren od utorka do nedelje, od 11 do 19 časova.